Momci, ajde, dobar dan. Dobar dan. Čestitam za medalje. Hvala. Svaka čast. Juče Marijan poslao, mada mi smo dobijali stalno, imamo neku vezu sa Bokserskim savezom, tako da stalno dobijamo izveštaje i navijali smo naravno. Ajde da počnemo tebe. Koliko borbi? Ja dve. Dve? Da. Prva? Prva pobeda prekidom u drugoj rundi, a druga pobeda nakon tri runde borbe. Ko je bio žrtva prva? Mihajl Stefan iz Kikinde. Odakle? Iz Kikinde. Iz Kikinde? Da. I u drugoj rundi? Da. Šta si mu uradio? Pogodio sam ga levom aprikatom u glavu i njegov trener je kikinu oborao. Je li bacio trener Peškir? Jeste. A ovaj drugi? Ovaj drugi je borac od prezentacije već duže vreme i borba je bila baš napeta i teška i nakon tri runde sam ga dobio i njega. Ali si čist u licu, ništa nemaš. Da, umem da se čuvam, umem da se čuvam i da se branim odrati. Sve tri runde ste boksao? Jesmo. Kako je išlo? Pa prvu rundu je on bio bolji, drugu rundu sam ja stisao i na kraju sam morao da dam sve od sebe da bi... Znaš šta me interesuje, ja volim gledam boks. Kad se završi ta prva runda, i ti znaš da je on bio bolji i kad sedneš tamo, slušaš trenera ili si ljut, kivan, kakvu strategiju u glavi praviš, kakvo raspoloženje imaš, Boris Saću? Ma ne, prva runda je bukvalno ispitivanje protivnika i prva runda, posle prve runde, kogoda dobije, ne treba. Poslušaš trenera i drugu i treću rundu nagaziš i to je to, ništa ne znači ta prva runda. Šta ti je bilo glavno oružje i u toj borbi i onoj sledećoj? Šta u stvari ti najviše voliš? Kako da ih biješ? Pa sve zavisi kako, sve zavisi od situacije. Direkti, kroše, sve aprkat. Volim, ne mogu ništa da dajem, sve volim da. Tebe prvi put vidim kao boksera. Ja bih rekao si preko šarkaš nego boksa. Ne. Ko te doveo u boksu? On? Pa nije on, sam sam na to odlučio. Sam si odlučio. Ali ovako si građan. Ti si u kojoj kategoriji? U 75 kg. Imaš već. To je koja? Srednja, poluteška? Ne, to je teška. Kako? Teška? Kako se meri to kod vas, ne znam. Dobro, do sad, kako si prolazio, koliko si mečeva imao? Pa ovo mi je bio drugi meč. Drugi meč. Malo znam o tebi, zbog toga obično znam, pratim sve. Koliko si imao borbi? Jednu. Jednu. U tvojoj kategoriji malo ljudi, bilo boksera ili tako žrebio? Sedmorica. Sedmorica. I ti si teo te žreb. I ta borba, prva jedina? Pa proteklo je dobro, borio sam se do kraja. Dao sam sve od sebe, ostavio sam srce u ringu. I ali pobedio je na iskustvo. On te pobedio faktički u finalu. Pa tako. Da. Dobro, rekao bih da su ti direkti glavno oružje. Tako je. A? Tako je. Jel bi smeo s njim da se pobiješ? A? Po ne, drugari smo, nema razloga. Redovno sparingujemo na trenu. Jel radite sparing? Da, da. Da, da. Jel dobar? Da. A? Da. Hoće li da promeni medalju? Molim? Hoće li da promeni medalju uskoro? Naravno. A? To se podrazumeva. Pa dobro, tek druga borba. Pa, protivnik je bio mnogo iskusniji. I ti završi osmi, on završi osmi. Tako je. Šta upisujete? Mehatroniku. Tehničko. Da, tehničko, je. Dobro. Ima vremena i za školu i za trening. Tako je. Koliko vremena treniraš? Pa, ovo mi je sad šesti mjesec. Pola godina tek? Tako. Dobro, hoće li da ga bude? Naravno. Ajde mi kao što ovo je samo čuti, drema, spava mu se izgleda. Kako si prošao ti? Pa, ja sam imao samo jedan meč. Jedan meč imao? Da, u četvrtfinalu. Kaži mi, kad si počeo ti? Ja sam počeo pre 4-5 meseci. Pa da. Ti ovo zvanično prvo? Ne, druga borba. Drug. Šta si imao pre toga? U Novom Pazaru kolo lige je bilo. I? Pa i ništa, i tamo sam izgubio. Dobro to kažeš, izgubio. Pretpostavljam da to u tebi izaziva neko, rekao bih, ipak raspoloženje, ne raspoloženje. Da radiš više. Da. Zašto bi ti dao da to ne biju kad ti možda biješ njih?
daj mi volju da treniram još više i još jače. Ognjene. Molim. Daj mu neki savjet. Pa ja sam odmah rekao sve kad se završila borba. Kad dođe, uhvatite ga obojice i isprebijajte ga. Da ga opomenete. Ti si u kojoj kategoriji? Ja sam do 70 kg. Do 70 kg. A ti manje imaš od njega? Pa da. Ti si znači neka poluteška. Pa tako nešto. Si rešio da budeš bokser? Da, rešio sam. Ne, kakav je bre građan, jak. Naravno. Dobro, sezona sad završena ili imate još nešto? Pa jeste. Ima drugi deo sezone, ali to je tek posle, na septembra tamo. Čekaj, ti mešaš i kickboks i boks. Da. A vi? I mi isto. I vi isto? Da. Ja nisam za to, to i Kačar kad je bio to govorio, ili jedno ili drugo, ali dobro. Ako pravite rezultate, jesi imao nešto u kickboksu? Nisam još. Još nisi. On ima, ovaj bije. Dobro. Kada trenirate? Gde trenirate? Imate li uslove? Imamo, naravno. Treniramo redovno. Mora da se trenira da bi se... Gde trenirate? To u sportskoj hali Kej. Imate termine? Da. Jer Marijan opasan? A? Pa dobar trening. Jer će nekad da puste ruku? Ne, dobar trening drži i sprema nas dobro i to. Dobro. Ima li Marijan još nekoga kao pomoćnika ili sve on sam? Pa ima. A ovaj, tu uvek postoji neko ko nam kaže na naše greške, o kad tata ne vidi, uvek postoji neko ko nam... Dobro, on je u uglu stalno. Da. A da nije Marijana, ne bi bilo ničega. Dobro. Momci, čestitam. I tebi čestitam. Hvala. Na što ti čestitam? Da te pokrene malo i da više dolaziš u salu. Je li redovan ili nije redovan? Da. Svi smo mi redovani, svi treniramo. Šta ima on dobro? Šta ima dobro? Imam mnogo dobar tajming. Zna kad treba da eskivira udarac, da se pomeri, zna kad treba da zada udarac. Biće dobro. Veliki talent. Sljedeći put treća sreća, obaraj ga odmah čim se pojavi. Naravno. Ajde, evo ruka. I sljedeći put kad dođete, svi medalje. Važi? I to zlatne. A? I to zlatne. I to zlatne. Bravo.